Muzika trga je program koji umetnost približava svakodnevici i čini je sastavnim delom života ljudi koji tu prolaze. Na platovu ispred Kulturnog centra Beograda nastupio je sastav Naked, čiju muziku prožima mešavina uticaja džeza, funka i folklora. Violinista, bas gitarista, klarinetista i bubnjar svirali su u isključenoj fontani ispred Kulturnog centra Beograda. Reč je o letnjem programu ove ustanove kulture. Da malo istupimo od naše redovne sezone i da Beograđanima i strancima koji se nalaze u toku leta u Beogradu pružimo priliku da čuju naše autorske bendove. Mi obožavamo da sviramo na ulici. Obožavamo da sviramo ovde. Jedan od prvih nastupa, kad se vratim jedno 6-7 godina unazad, je bio baš tu, 50 metara dalje odavde i super kad ljudi prolaze i čuju nešto što im je zanimljivo, okrenu se, stanu, pitaju koji je ovo bend. Mislim da je to muzika stvarno nema granice i to je suština, onako da ljudi čuju. Ja ne znam kako bi imali prilike ovde 80%-90% ljudi u Knez Mihajlo da čuju za bend kao što je Naked. Grupa Naked je novi prostor iskoristila na najbolji mogući način. Njihova muzika bogata je narodnim melosom, ali u džez aranžmanima i odlično se uklopila u ambijent otvorenog prostora i raznolike publike. Stilski raspon je širok, a publika ih često povezuje i sa pop muzikom. Nismo baš mi pop band, nemamo te aranžmane, nismo vezani za pop, više je to funk neko svirenje, ajde tako kažem, malo onako agresivniji. Band Naked odlično je svirao uživo, izveo je kratke i efektne numere koje su podsticale na pokret. Grad je dobio novu zvučnu boju, a publika priliku da sluša modernu, svežu i kvalitetnu muziku.